Učinio sam sipala oko 400 grama integralnog brašna. Dodajem jedan suvi kvasac, soli pola kašikice, malo šećera pola kašikice, sipam mlaku vodu, oko 3 decilitra i sipat ću 2-3 kašike ulja. Testo razvlačim odmah. Stavljam paradajz. Ređam kobasicu. Ponovo sipam paradajz. Sipam origano. I pizza ide na pečenje. U međuvremenu sam zagrejala rernu na 200 stepeni. Pekla sam je oko 25 minuta i sad stavljam kačkavalj. Vraćam je u rernu na par minuta da se kačkavalj otopi.